Još jedna mlada, uspešna žena, dramski umetnik, ali pored toga i veliki borac za prava Roma. Dijana Pavlović. Već 10 godina je u Milanu. Matična kuća je Milansko pozorište, ali ostvaruje uloge i u filmovima, televizijskim serijama, dečijim emisijama. I svuda sa podjednakim entuzijazmom. Razgovor sa Dijanom smo snimili u prijatnom ambijentu jednog od milanskih kafea. Some živinava Cadelo del cadel Obršim kapere I balval capudel Len canjarel Amen len mangava Bio lengo našti A cavali životo Some živinava Dijana, dobar dan. Dobar dan. Evo prvo da se zahvalim što si nas primila, što si našla vremena za ekipu regionalne televizije Kruševac, da te obiđem u Milanu, u tvom drugom gradu. Prvi grad je Vrnjačka Banja. Tamo si rođena, završila osnovnu školu. Reci nam, kako je tekao taj put od osnovne škole pa sve do studija, dakle do fakulteta dramskih umetnosti u Beogradu? Vrnjačka Banja je jedno jako lepo mesto, moram vama da pričam. Prvi deo tog mog nekog detinjstva je protekao jako mirno i lepo. U smislu, moji su roditelji, otac mi je iz Velike Drenove, majka iz Parunovca. Selili su se u Vrnjačku Banju i ja sam rođena tamo. Siromašno detinjstvo, ali jako lepo, srećno i tako dok nije počela normalno kriza 90. godina. Akademije, odnosno fakultete dramskih umetnosti? Ja sam od uvek, u stvari od kad sam imala 7 godina, počela da pišem pesme, da recitujem na svim priredbama, slettovima. Tako, posle je došao taj neki kurs glume u Vrnjačkoj Banji, neki kontakt sa Kraljevačkim pozorištem, to je amatersko. I onda sam pokušala, pripremila sam monolog Koštane iz 3. godine srednje škole. Bilo je jednostavno pokušaj bez ikakve nade da ću moći da uspem iz Vrnjačke Banje neko da odem. I... Koliko je, da pomenemo neka od imena iz tvoje klase sa kojima si zajedno završila? Završila sam u klasi profesora Vlade Jeftovića, sa Ljubom Bandovićem, Nebojšom Milovanovićem, Natašom Šolak, Marijom Mirenković, Vesnom Stanković, Andrejom Šepetkovski, Anom Jovčić. Ja se nadam da nisam nikoga zaboravila. Ako jesam, oprostit će. Neće da si ljete. Zanimljivo je da je prva premijera predstave u kojoj si ti igrala bila baš u Kruševcu pred sam letnji noći, tako, Kruševačkom pozorištu. Kruševačkom pozorištu, u 3. godini fakulteta. Uradili smo predstavu San letnje noći i tada je bio direktor pozorišta Nebojša Bradić. I sadašnji ministar kulture. I tako pozvao nas je i dao nam je na raspolaganje pozorište i to je bilo stvarno jako, jedno od tih iskustava koje nikad ništa zaboravim. Jako lepo iskustvo. Kako si došla do Milana? Šta se to dogodilo pa si došla baš u Milano? Jednostavno, ispriča nam te okolnosti. U 3. godini fakulteta učestvovali smo na festivalu grčke tragedije u Baru u Crnoj Gori. To je bio međunarodni festival i tu sam upoznala mog budućeg muža koji je italijanski glumac, pozorišni glumac i jedno vreme smo se zabavljali.
ja u Srbiji, u Milanu. I posle, kad sam diplomirala, odlučili smo da se venčamo i ja sam došla u Milanu. Kako je bilo na početku ovde? Si odmah imala angažman ili je trebalo vremena da prođe? Kako sada stoje stvari? Koliko je teško jednom glumcu u Milanu? U Milanu je za glumce, uopšte za glumce, italijanske glumce jako teško. Što jako malo ima posla i stvari funkcionišu drugačije nego kod nas. Kad sam došla, ja sam govorila samo engleski i nisam italijanski jednu reč. Tako da jedno 7-8 meseci sam provela učeći jezik. Bilo je to jako komplikovan period, zato što ja sam došla u martu 1999. Posle su počele bombardovanje, moji su svi ostali tamo, tako je bio jako težak period za mene, uopšte, generalno. Ali jednom kad sam naučila jezik i počela da radim malim predstavama za decu i tako počela ta neka karijera.